Kao što sam i najavila, Ivana Papež Bogosavljev kod nas u studiju, a predstavit ćemo njenu novu knjigu. U pitanju je knjiga pod nazivom Mama slušaj. Dakle, eto, imala je svog malog pomoćnika u pisanju ove knjige. Ja sam se slatko nasmijala kada su u pitanju samo neke od Laninih anegdota. Kako je tebi bilo kada si ih zapisivala? Da li se svaki put nasmeješ? Svaki put, definitivno. Svaki put i dok sam ih zapisivala i dan danas i dalje dok ih čitam. Znači, definitivno, svaki put. Da, evo, ja sam našla samo par i verujem da će se svi slatko nasmijati, pogotovo što će se možda negdje i prepoznati ili prepoznati sigurno svoje dete. Da li ti je to bio cilj? Tako je, bravo. Upravo sam to već i govorila ranije, da je u stvari ovo jedna knjiga koju bi svaka mama mogla da napiše. Zapravo svako dete je veliki izvor inspiracije i svako dete ima svoj kreativan i specifičan pogled na svet. Tako da sigurno kada bi svaka mama od tog momenta kada dete progovori i kako sazreva zapisivala, sigurno bi imali mnogo ovakvih knjiga. Mogu da te pitam da li postoji možda nešto što si svakako sa Lanom doživjela, a što nisi napisala pa ti je žao? Dakle, neki, kada si odlučila i kada je bio taj prelomni moment da kažeš, sad ću početi da zapisujem? Pa, rano se to dogodilo. Naime, Lana je rano i progovorila, čini mi se kao i svaka devojčica, jel tako, one mnogo brže to savladaju nego dečaci. Bila je nekih 6-7 mjeseci kada je progovorila i ja sam vrlo brzo ishvatila od nekog perioda kada vozili smo se kolima i u jednom momentu prolazili smo kroz kružni tok i ona je viknula, juhu, idemo okruglo. I to je meni bila, taj moment je bila moja, bila ta tačka u kojoj sam ja odlučila da ću krenuti to da zapisujem, jer nisam željela to da zaboravim. I došla sam kući, počela sam da zapisujem i iz dana u dan sam otkrivala da ona stalno ima neke kreativne izjave i neke smešne, kako smo nazivali ih, bisere. I počela sam da ih objavljujem na Facebooku kao statuse. I izazvalo je veoma pozitivne reakcije kod onih koji su to pročitali, sve dok se nije javio izdavač, moj izdavač, gospodin Radovan Vlahović, koji je predložio da napravimo knjižicu. Negde smo morali napraviti presek, žao mi je zbog toga, ali smo prosto morali odlučiti se za neki broj, za nešto što će u knjižicu ući. Ima tu još nekih njenih bisera, ali imat ćemo i nastavak, što da ne. Tako da to je to. Ja sam se prosto zaljubila, kaže, Lana, šta radiš, ništa, ali nemoj doći. Da, da, kao tišina, ništa se ne čuje, ja viknem, Lana, šta radiš, onako neobično mi je da je tako tišina. Kažu, ništa, ali nemoj doći, znači definitivno nešto je radila. Tako. Kako je porodica reagovala? Jeste čitali na nekim porodičnim zabavama za Lanine bisere? Nismo još stigli. Aha. Mogu da kažem da je ova knjižica se zaista brzo negde rodila, da tako kažem. Prošle nedelje smo je predstavili u Beogradu na proleću Sime Cucića u Udruženju književnika Srbije i to je bio negde cilj da ona do tog perioda i izađe. Tako da, a ja sam poziv za knjigu za izdavanje dobila negde u maju, znači krajem aprila, početkom maja, i to je toliko brzo išlo da mi nismo još stigli knjižicu nigde da onako ispromo. Da, tako je da i čitamo i to, ali uvek, znate kako, kada se porodica okupi, Lana je uvek glavna. Tako da oni su već sve to uglavnom čuli, nešto i doživjeli sami, nešto mi i oni prepričavali pa je ušlo u knjigu, tako da znaju oni ko je Lana. Mnogi Subotičani znaju da si ti učiteljica, ali eto, sada znaju i da si majka Luke i Lane. Lana je nekako mnogo prepoznatljivija, baš evo ima i svoje već jedno malo delo gde ona tako savršeni je pomoćnik, možemo tako da kažemo tako. Pa ona je u stvari autor toga dela, da tako i kažemo, što jeste u suštini i najveća istina. Lana je u stvari jedini autor, ja sam tu samo sredstvo koje je njene reči prenelo na papir. Ti si kao neki Vuk Karadžić. Da, sakupljač. Tako je. Tako da je ona u stvari jeste autor. Lana jeste trenutno prepoznatljiva, ali verujem da će i Luka uskoro biti, s obzirom da je veoma uspešan sportista, najbolje levo krilo Vojvodine, znači rukometaš,
ide jako dobrim putem, tako da verujem da će i on jednog dana da, da nam osvetla obraz. Bide negde zapisano u knjigama. Tako je. Mi smo došli ovde, evo, i pozvali te da najavimo i promociju ove knjige koja će se održati sutra u 19 sati. Tako je, tako je. Lifka, 19 sati, art bioskop Lifka, znači na Spratu. Pa eto, ja bih pozvala zaista sugrađane da dođu, da isprate događaj. Neće to dugo trajati, znate kako to je, mislim, ipak su to i deca i prosto nije to mnogo vremena, a ceo prihod od prodaje je namenjen u humanitarne svrhe, dakle ide deci domu za nezbrinutu decu, odnosno deci sa posebnim potrebama Kolevka. Tako smo se odlučili, tako će biti, tako da smatram da to nije mnogo vremena, nije mnogo novca, knjiga košta 200 dinara, što je stvarno onako zanemarljiva neka cifra u odnosu na to šta možemo zajedno učiniti za tu decu. Tako da eto, to bi bio neki moj apel, da baš zbog toga da se što više ljudi odazove. Koji je tiraž? Tiraž smo sada radili na 100 komada, što ne znači da ga neće biti ponovo i definitivno će biti doštampavanje jer je potražnja veoma velika. Meni se izuzetno dopao tvoj status od pre nekoliko nedelja kada si napisala: ja ovu knjigu neću poklanjati, ja ću je prodavati i ona će i sve će otići u humanitarne svrhe. Eto, ja se iskreno nadam da ćemo već sutra imati 100 primjera koje će i sredstva od prodatih 100 primjeraka otići u humanitarne svrhe i deci koje su sredstva izuzetno potrebna. Da li je Lana svesna svega ovoga što se oko nje sada trenutno događa? Eto, mi nemamo sad prilike da vidimo Lanicu, ali ćemo imati prilike. Meni je žao što ona danas nije ovdje, da vam ona sama kaže. Ona kaže da je ponosna. Ona je bolesna sada trenutno, nadamo se da će do sutra ozdraviti, da će biti, ono što kažemo, u top formi za uveče. Ponosna je, ona kaže, ponosna sam na mamu što je skinula, što je opet negde, vidite, onako jedan rezon neverovatan za jednu devojčicu koja ima 5 godina, da je ona ponosna na svoju mamu, ali meni je drago zbog toga. Mislim da još uvek nije svesna veličine onoga što smo uradili, zato što će ovo ipak negde ostati njoj kao uspomena jednog dana na neko njeno detinjstvo. Mame obično pišu one prvarice, one prve sveske, i ja sam ih vodila, ali ovo je negde onako možda korak više, tako da mislim da još nije svesna, ali bit će jednog dana sigurno. Svakako je još ponosnija na svoju mamu. Što se tiče nekog tvog daljeg rada, da li se piše? Piše se, vredno se radi. Spremamo sledeću zbirku ljubavne poezije i spremamo zbirku poezije za decu, tako da nadamo se, a znate kako to uvek ide, to je uvek borba sa sredstvima, znači to je uvek potražnja za sredstvima, materijala ima, samo sredstava nema, ali bit će. Sigurno, treba biti optimista. Dakle, imaš dobrog izdavača? Odličnog izdavača, godinama sarađujemo, zaista. Znači, fantastično, Banatski kulturni centar iz Novog Miloševa na čelu sa Radovanom Vlahovićem, književnikom našim. Jako dobra komunikacija, divna saradnja, zaista jedna gromada od čoveka, jer kada sam predložila da sredstva damo u humanitarne svrhe, verujte mi, bez ikakve reči, sa oduševljenjem je čovek pristao, što zaista samo govori o njegovoj veličini i o tome sa kim u stvari imamo posla, tako da ne nameravam menjati izdavača. Dogod sam dobrodošla u njihovu izdavačkoj kući, oni su... Koliko je bitna ta dobra komunikacija i ta neka sigurnost jednog pisca? Mnogo je bitna, mnogo je bitna da znate da neko takav stoji iza vas, da poštuje vaš rad i da mu je drago što ste autor njegove izdavačke kuće, i to je onda na obostrano zadovoljstvo jako, jako važno. Evo, knjiga je već promovisana, sutra će biti promovisana u našem gradu, planirate li još promociju na nekim... E, to ćemo videti, to, to sam zaista opet prepuštam negde gospodinu Radovanu. Ja sam sigurna da će on naći vremena i prostora da se knjiga i dalje promoviše. Negde se nadamo da će sutra prvo izdanje da se rasproda, da, pa ćemo videti onda za dalje, ali sigurno će tu biti još nekih gradova. Hvala ti, Ivana, što si bila moj gost večeras, ja te očekujem ponovo. Hvala tebi.